Izabrani predsednik Srbije Aleksandar Vučić položit će zakletvu u sredu, 31. maja, u podne na svečanoj ceremoniji u Domu Narodne skupštine, prenose mediji. Vučić će zakletvu položiti nad posebnim primerkom Ustava Srbije, koji je napravljen za tu priliku i na kojem će zakletve polagati budući predsednici. Planirano je da dosadašnji predsednik Tomislav Nikolić uruči Vučiću državni pečat i posebnu zastavu. Izabrani predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da još nije sasvim odlučio ko će biti budući premijer. Imaće u narednim danima i razgovori sa partnerima i sa... Za mene je to preko sutra veoma važan dan i ko će da to protekne svečano, a onda ćemo imati i sednice predsedništva partije koje još vodim i razgovore sa koalicijonim partnerima i tako dalje i tako dalje. Sve ide svojim tokom u skladu sa datumima i danima koje sam već obećao i bit će sve u redu. Ono čime ću verovatno sutra da vam se pohvalim, ali što i danas mogu da kažem, to je da posle pola godine, i to ću stalno da ponavljam, imat ćemo suficit u budžetu i mislim da ćemo imati sutra tačno, to su 3 ili 4 zemlje u Evropi imaju kao i Srbija, tako da svi ostali imaju manji ili veći deficit, mi smo u plusu.